Baš šta mi reče da će ovdje nađemo čoveka za pasulj? Ono ne može ni svaći da sadi pasulje. Tolika sela pretražimo i ne može da nađemo čoveka za to. A meni je da pričalo da to ne može tek tako da dojde. To je mora samo odjednom da ti sine. Moj baš šta iste takve kravate prodava na pijac. Lele, ti li si be ti čestitam. On isto. A ja kupujemo kod tatka ti na pijac. Tako li? Da ti čestitam i ja. Mile, dođi da vidiš na pijačara, sin. Ti li si be ta legenda? O, pijačare. Dupe ti ga nabijem. Če piješ? Ću pijem. Kurc. Ma gde si pite na tetu i ono muško je. Neka, neću si ja. Majmune, Dobre, nemoj mi se podnosiš. Bre. ja mnogo dobro poznavam matematiku. Ja mogu sad izračunam koliko svaće vas ima drva u branište. Odmah na lice mesta ako hoćeš i bez da se raspravljam s vas. Ma, ja će vi napravim formule kako da posadite pasulj pa će vi da vidite i nema se raspravljam gde s vas kosma i muni. Odo si ja sad, ajde, vi ostanjujte tu. Jebem li kako si bio podnosio ovako. Lele, videl sam konja ovalkog. Ko ti je velo, kurc? Došao sam da se presvučem, pa idem da sadim pasulj dole. Ebem ti fakultet kad je ovdje rmbačin ko stoka. Op! E ti kvo mrsiš muda ovdje, a? Čuo sam ja za tebe. Ti nema sadiš pasulj. Volite, kurc. Sad će vi da trebite pasuljat, a ja će se zebavam. Ma da zajebeš ti tu zebanciju, brajs, nego dođeš ovdeka s nas da istrebimo pasuljev. A ne smo se tekad dogovorili, ja neću, ama vi će trebite. Al ajde, će vi pomogne malo. Trebiš li, bre? Ma jebasi mater. Dobro ga trebi, deteto, a? Dobro. Uf. Lelele. Mani se, bradar, ti šljaciti. Ja vi napravi formule. A zajebi formule, nego gledaj ovamo. Bele, ja bi ovu jebalu dupe. Razni zalbiđu. Deve nemoj ste seljaci viće jebe. Maj se utepujete, bre.
Jednu jebem, druga mi ga puši. Tako je. Ama sve tako. Ama da nas jedo pomije. Ujeba ga. Znači, nemoj se s men zabavati. Čekaj be, stani, какво pričate be, vi какво ratite toj? Ti može jednu da jebeš, a druga da ti ga puši. Čekaj, stani polagačka. Čekaj, a iz početka pa. Ti jednu možeš da jebeš. Jednu možeš da jebeš, a druga može da ti ga puši. Dete, ti si mnogo zakasal, vidim ja, ej. Ma se jebete vi u dupe, odo ja dom da si legam. Na uzdravlje.